Svih 8. Da. Svih 8 sladoleda ćemo isprobati. Sladoleda. Raznih boja. Raznih boja, ukusa. Jesu raznih boja. Ne moraš da upadaš u. Sad će konobar da dođe i naručit ćemo svih 8 sladoleda. Lenka, koji ti je omiljeni sladoled? Pa čokolada i vanila. Koji je tebi, Nikolina? A jagoda. Meni je omiljeni sladoled od keksa. Hoćemo da probamo da uzmemo sa jednom kašikom dvije, da uzmemo ovako, da probamo da uzmemo svaki pomalo sladoled na jednu kašiku. Može. I prvo svaki pomalo. Evo sve mešamo bacila u jednu čašu, prevrnula čašu bez poslata i ovako i sve isturala. Ja ne bi nikad uzela onaj sa grožđem. Ni ja. Znači, definitivno ne. Sladoleda, a prvo ćemo zažmuriti pa ćemo uzeti po sladoled i moramo da pogodimo koji smo uzeli. Ali bez pomaganja. A sad te će stoji na sredini. Ne. Za crveno ne. Spremna, djevojka. Da promešamo, ali pomalo i onda da niko ne zna ko će koji da uzme. Aha. Sviđa. Ovo je kada svi žmurite i ja ću. Da jedeš žmuri. Ja ću da žmuri. Žmuri i zasaditi.
Ovo je prelepo. Ovo je Oreo. Ovo je od jagode. Ovo je vanila. Mnogo ukusno. Ajde, pa ću ja da pojedem cijel ovaj i taj, ja ću pojedem možda. Malo ima ukus ko više. Ovo je kao da ima neku čokoladu. To znači da je to Oreo. A ti ćeš da pojede, ovo će pojede cijel slatko. Ne. Sada ćemo uzmemo ja ću probati od čokolade. Ja ću da probam ovo. To ti je grožđe. Ovo je od keksa. Moje čokolade. Ovo je čokoladno ko puding. A ovo ko kikiriki vanila. Meni se sviđa. Malo. Ma ima ukus ko puding. A moj tata je na ogromnoj potke šećera. Moj. Ovako ćemo. Znači, posle ja da uzmem čokoladu, ti ćeš da uzmeš ovaj, a ovaj će da uzmeš ti. Može? Pa ćemo na kraju da izaberemo ko će koji sladoled. Jesi u pravu si, ovo je kao da jedem potku šećera. Koliko je slatko? Ovo je kao da idem čokolad. Ovo kao da ima maline. Ajmo. Posle moramo da uzmemo po ovaj Sad sladoled. ću probati ovaj. Ja čokoladu. Meni se ne sviđa ovaj čokolad. Ovaj Ne volim pretjerano čokolade. Pretjerano čokolade. kao puding. Da. Meni se ovaj čilak. Ne hvala. Sada svi moramo da probamo ovaj jedan. Gdje je još ostao? Nismo ove probali. Jesmo, ovo smo Ovaj sve... nisam. Ne, ti jesi taj. Sve smo ove Nismo, probali, nismo. sada moramo ovaj. Probajte ovaj, nismo probali. Probaj ovaj. Probajte vas dvije ovaj. Sada neka svako i sad ćemo da podelimo sladolede. Tako da pojede. Neću ovaj. Znači ovaj. Ja mislim da... Ja ću ova dva. Ne, ne može da... Ja ću. Može po Ja dva. omiljeni ovaj sladoled. Ja omiljeni ovaj sladoled. On je od keksa. Meni je omiljeni ovaj sladoled od vanile. Meni je omiljeni od jagode. Ovaj je... Sada nas ostavite da je. Hoćeš ti pogledati? Od jagode. Meni se od vanilo i od jagode. Meni su se svi sviđali osim ovog. Meni su se baš svi sviđali. A koji je ovaj, Nikolina? Od čega je? Od kikirikija. A ima i vanile malo. Dobro, ko je pobednik? Ko je pojeo najviše sladoleda? 3. Tašo? 1. Od? Od vanilo. Od vanile. Ti, Lenkić? Ja ne znam ni sama, ja to samo Samo jela. Čokolada, vanila je... Od čega si ti pojela? Ne znam. Od Oreo. Jel Orijel bio? Da, bio. Jel ti se on svideo? Da. Iako ti je omiljena jagoda, ipak si odlučila se za njega. Dobro. Da vam neće biti muka sad. Meni ne. Šta sledi sad? Sad sledi ludilo pod šećerom, a? Da.